U 229. epizodi emisije Imamo rešenje gledat ćete priču o 16. Balkan Cheese Festivalu koji se održao u Beogradu. U rubrici Imamo problem govorimo o nedostatku radne snage, ali i stručnjaka u proizvodnji retkih i autohtonih sireva, o domaćim i inostranim učesnicima festivala, odnosno ljudima koji kupuju njihove sireve, saznaćete u rubrici Imamo rešenje. U finalnoj analizi bit će reči o porastu kvaliteta sireva u Srbiji. Ostanite uz Agro TV jer mi uvek imamo rešenje.